Oni se znaju, recimo, napiju se i pravi žurku. I sad izvedu ženu, go izvede ženu koju hoće, on izvede i ti njega moraš da služiš, da mu pere, da mu pravi škafu, da oni jednostavno iživljavaju se, skidaju te golu do pasa, stavljaju te na sebi na krilo. Na kraju ovaj moj koji jeste, on je osuđen zbog toga, zbog silovanja. Zločine.